sam dosta puta o njemu pričao ovdje i izlago i ono što je bilo na početku je bilo tako. Svako očekuje da ja sa njim imam ovdje neke rasprave, svađe. Jednostavno sam rekao kad sam ušao ovdje da moj reality ove godine i moj život će se svoditi samo razmišljajući na jednu osobu i njenu mamu. Da, ne bi napravio neka sranja koja sam pravio, jer su one jedine osobe koje... Evo Maja kaže patetika. Pa nema veze. Maja je moja interesna sfera, Filip nije moja interesna sfera. To morate da shvatite. Maja će biti moja zlatna koka kada ja hoću. A ne kada drugi, kada ona hoće. Samo kada ja hoću će biti moja zlatna koka, a trenutno mi ne treba zlatna koka jer sam dovoljno finansijski potkovan. A kada bude došlo do toga, Filip nije, ja s Filipom, ja sam rekao, znaš Filip je... Znaš ti da sam ja od uvek bila džek? Naravno, tako da ćeš biti, za mene nisi nikada bila džek. Tako da... Ja pričam ovoga puta, jedina djevojka koja će krenuti na mene je Maja, to možete da vidite koliko je sati. Znači, ja kada izlažem da si pametna, ćuti kada ja izlažem, možda ja nisam. E, onda slobodno može da se svađa, ali stvarno, znači ti ćeš jedino sa mnom da svađa. Ja ne želim, ja izlažem. Ja sam Darko morao krenuti, izvini, ovo je njihovo. Ja sam morao krenuti na ovo džubre, ali samo zato što nigdje ne krećem. Nigdje. Ovdje mi prolazi u prolazu, mi govori svašta o funkcioni. Da si svrad, jesu. Ja ne reagiram na ništa. Da si svrad, da. Ali ovdje za stolom da mi prodaje neki moral, neke pare, neke manipulacije. Tako si govorio za Maju da će ti dobacivati ovo i ovo. Negdje možeš manipulirati, planinariti 5 godina, negdje mjesec dana. I pusti svog bivšeg prijatelja da priča o svojoj bivšoj djeli. Za mjesec dana. Čuti, dovoljno si se uspalio. Rasijeko sam te. Koja kuza? Uspalio si se previše. Koja kuza zguza, razumiješ? Mislim da su i Maja i ja se neke stvari. Mnogo si se potresao. A zašto? Miri se, znoj ti kipiniš čelo. Di, evo nemam grama znoja. Imaš. I popi malo vode. Popi malo vodice jer ti se usta suše. Evo ja se mogu smijati. A tvoja usta su bila mokra. Uvijek, uvijek, uvijek. Pa da. Uvijek. Možemo pričati o svemu mi, Dalila. Nemamo čemu, jer ti sve što pričaš je laž. Odlučit ću da te više ne perem. Od sada ću ti šutit na sve do kraja, do 6. jula. Stvarno. Majke mi. Evo ti ruka za to, svaka ti čast. Okej, ako smo saglasni da Janjuš nastavi izlaganje. Samo da se smire strasti kod gospodina u bijelom odijelu. Nema više pranja. U ružičastom odijelu, dedom odijelu. Nema više pranja. Nema više pranja. Čuti sada Janjuš priča. Mogu da nastavim, Janjuše. Tiho! Ja imam svoje izlaganje, uvijek može zlatna koka dobaciti, ja ću uvijek odgovoriti. Ajmo, Filipe, ajde da zaslušamo Janjuša. Dečka, prekidete već 7 puta. Sad me napada. Izvini, Filipe, mogu samo... Rekla da joj nikad neću biti krivi da je zajedno za ovo Filipovo i Dalilino zapravo nije ni čudno. Tačno se vidi da nisu obavili taj ključni razgovor. Nismo obavili zadnje karanje. Ne, već je 26. Nije još prešao. Kaj to ostavila je Dalila njega? Nije mi jednostavno više... Rekao sam Darko ovako, nastavit ću dalje. Da, kad sam izašao iz ove zadruge, da se to desilo sa nekim, da je to Filip uradio, mislim da je krenuo taj neki... Da je on imao odnos sa njom dosta ili nije u vezi sa njom i nije pričao o ozbiljnim stvarima, da će onda su ozbiljna veza, to bi drugačije bilo. Također, ja sam rekao da me to interesovalo, možda bi naš odnos bio drugačiji. Mene to nije interesovalo po izlasku iz zadruge, nije mi interesovalo ništa, osim rekao sam koga. To nije pateticanje, to je tako. O Filipu ću reći da... Sam sebi sve radi ovdje probleme koje neće... Dobro, pričaju ljudi po meni svagdje i o meni. Ne, nego mislim, trebalo bi da saslušaš. Žao mi je što ovaj, mislim, nije mi žao, sad ja kažem žao mi, nije mi žao. Jednostavno, on ovaj tempo, na žalost, moje mišljenje, daj Bože da izdrži i da izađe s nekim novcem odavde, ali teško da će izdržati ovo sve. Njega očekuje nešto što... ćete vidjeti vremenom. Ova žena Đedovića što je danas u radiju, njega očekuje da vrati muža. Filipe, molim te, ispoštuj me, pa posle ovaj, uvijek mi ispoštuješ. Ja bih vratio da sam na njeno mesto i muža i tebe i jebo bi vas obojicu ako mogu, naravno. Jebo bi vas obojicu, zdravo, ako mogu. Ja da sam slobodan, mislim, možda bi jebo, ako trebaju cvajte, ali ne mogu. Nisam slobodan. Razumiješ? Ja ću grebat na kapiju. Ko? Pa sprdnja joj je bila, pa nju, ona kad se sprdala, nju su iznosili. Na četvere.
van. Ona je razbijala njene klipove, vidimo, plače, mene boli kule, moje klipove vidimo. Ja sam rekao... Moj, njeni klipovi, plakanje, moje stenjanje. Pa nemam pojma. Ne znam, i sad se kao nešto uzdigla ovo, ono, kao nešto ona. Pa molila si me do neki dan da... da... Šta? Mislim, znaš da, šta. Ajde, šmekeru. Džaba. A neću da te perem, rekao sam ti više. Ajde, šmekeru. Danas ti više ne dajem fora. Možeš ti to i jače, mnogo jače. Pa di, u prolazu ti me, di mi dobacuješ, šta, ne možeš dobiti više ništa. Svaki put kad osjetim potrebu da ti dobacim bilo šta, dobacit ću. Ali za Dejana si govorila da je psihopata. Da ti ne daš, što mi ne daš da budem sreta? Što ne daš da mi da budem sreta? A, nemoj da ponavljaš moje reči. Daj mi da budem sreta. Što ti ja smetam u tvojoj sreći? Daj mi da budem sreta. Što ti ja smetam u tvojoj sreći? Što me provocira, što mi dobacuješ? Neću ti govoriti da si pičkica i tako te neke stvari koje mogu da te izbace iz tavsa. A ovako ti kažem da si smrad, mogu uvijek da ti kažem da si smrad. A mogu sjesti sa nekim drugim ljudima da pričam o bitnim stvarima. A da li si pičkica ili nisi, to ti najbolje znaš. Pa ti da ti ja ne sjednem s Dejanom o bitnim stvarima, da ti pričam i da ti ne kažem za ovom stolom bitne stvari. Reci, možeš i sad. Pazi, možeš i sad. Neću, čovjek sam. Ti sve što si imao da kažeš, ti si ispričao. Pazi da ne budeš na kapi. Ti si sve svoje završetke. Nakon mog izlaganja za 3,5 minuta. Tako sirni si noš pretio. Vidi, ja te na kapiju mogu poslati za 3,5 minuta. Ajde, pošaljim. A to dobro znaš. Ajde, pošaljim. Ti znaš šta mogu reći ovdje. Ajde, pošaljim. Šta možeš da kažeš? Ti razmisli malo. Šta? Pa razmisli. Šta možeš da kažeš? Pa razmisli. Ajde, reci. Pa razmisli. Jel postoji nešto da vidiš čime te ucenjuje? Pa naravno da ne postoji laže čovjek. S čim on me da ucenjuje? Da ja njemu govorim ovo i da se ja plašim njega. Kunem vam se, majko mojom, da ova žena može biti na kapi za 3,5 minuta. Ajde, pa reci. Da ovo najgori čovjek koji sam upoznao u životu. Reci. Samo sam ovu ženu napustio na način na koji sam napustio. Ajde, reci. Eto, za to sam kriv. Reci, Filipe, šta imaš da kažeš? Ili neću, smišaš? Neću. Ajde, pucaj. Joj, daj. Ja se ne plašim nijednog tvojeg komentara. Daj, pusti, pa dovoljno nisam ja toliki. Nijednog. A ne znam samo zašto ne dozvoljavaš Janjušu da završi svoje izlaganje. Dobro, Dalila, i ti se tu petlja, mislim, sad i ne znam ništa. Jebi ga, kad mi dobaci, ja mu moram odgovoriti, pa, brate, ja mogu da čutim. Pojma, ja sam tebi ubacio, a ne dobacio, a ti meni dobacuješ. Dobacuješ, ja sam tebi ubacivo, a ne dobacivo, a ti meni dobacuješ. Pa ja da sam sve što pričaš. E tako. Pričaš o sebi. Dobro. Nemoj posle da se čudiš kad ti stižu pitanja da si klošarčina, jer te ne mogu ljudi zvati gospodin. Jer ti ćeš vi kad izađeš napolje. Od G, a kamoli od gospodina. Dobro. Ali mi je moja familija rekla da mi je vrata zatvorena, budem li nastavio s tobom, tako da odlučio sam se na familiju. Ja sam čula drugačije za tatu. Ovaj slučaj, familija, ja sam za tatu neki drugačije. Drugi slučajevi, Dalila, manipulator, loš čovjek, smrad i ološ koji te proda ovako, da. I život i tebe, i razvaliti, i smijeti sve, se, a u ovom slučaju čača, sve, majka, sve, sestra. Sve. E, pozdrav za tvog tatu i pozdrav za tvoje roditelje i za tvoju sestru. Nemoj ti pozdravljati roditelje, ja ničije, i pozdravljam, vjerujem. Jer sam čula da je tata dao ovaj intervju, tako da pozdrav za njega. Čuo sam i ja. Mama rodila sina. Čuo sam ja ovdje da si ti moralna, pa sam vidio. Da. Da si morala. Jeste. E tako si isto ti čula za mog čaču. Tako je. Vrlo slično. Tako je. E tako je. Tako je. Da. Moj je sad završio. Jesi konačno stavio tačku? Janjuš, izvolite. Janjuš, izvini. Jebeš mi mater, ne znam sad gdje da kažem. Sreća, sreća. A bolite, kuće. Žena bi sad sve, pa znao, ne, sve bilo što. Sve ovaj. Kad ju ne jebem, ona bi se slažala. Pa ne, nema veze, mislim, ne nerviram. Niko! Vidite sami sam karu da ove godine se baš ne nerviram. Sigurno. Ismijavala si nas sve. Što se ti, moram jednu stvar da kažem. Ne, onda ću na kapu. Moram jednu stvar da kažem. Jako, jako ovaj... bitnu, moje mišljenje... Naravno da znam kako sam spavao. Dalila, molim te, pa imaš posle, pa se raspravljajte, evo, molim te. Krle mi samo spavao samo 3 sata, nisam... Ovaj, slušao sam ovdje priče koje se oglašava, koje za koga, koje kako se zove, na, što se tiče Filipa, ko podržava koga, koju djevojku. To narod vrlo dobro zna. Narod vrlo dobro zna, ja ću reći moje mišljenje, okay. Ako može. Naravno. Filipova mama, pozdrav za Milicu, ne podržava ni jednu ni drugu. To je moje mišljenje. Niti bi voljela da bude Filipova djevojka ni jedna ni druga. Odmah da se razumijemo. Tako da više bi voljela, da, ona bi više voljela da se druži on sa mnom nego da mu bude jedna djevojka od njih ovdje. Tako da odmah da se razjasni to, porodica, da li je za neku, Dalila, to da znaš, to je moje mišljenje. Vi možete, to što sam rekao, ovaj, ja i Filip smo eto proveli tu, rekao sam da se ne ponavljam, taj jedan određeni period gdje smo stvarno bili dobri da kažeš, ja Filipa razumijem u neku ruku, prvo ću navesti nešto što ga razumijem i nešto što možda eto nije dobro. On je jednostavno takav, sve vi koje ćete šutra doći i reći, on je ovakav, onakav, nema niko pravo da kaže, jer ste Filipa odlično poznali. Nije Filip ovdje
tri dana pa da vam prosipa neke priče koje vi ćete pasti na to. Gledali ste odlično Filipa 10 meseci. Kakav je? Ja šta je? Ma ja sam Janjušu prema ovoj djevojci bio u prijateljstvu i muvanju u vezi divan do utorka do slave. Ja ga nisam poznavala. Do utorka stvar. Do slave divan, tako sam izvrijeđao. Ja i sad mislim da ovo nije on, nego neki demoni od njega pričaju. I onda sam raskinuo. Ja i dalje smatram da ovo nije on, nego neki demoni koji pričaju. Divan sam bio do utorka do slave. Ja mislim da to nisi dok ti. Dok nisam vidio pravi da nas kurveti. Ja mislim da to nisi ti. I onda sam ti pokazao šta radim s kurvetinama. Zdravo. Hvala ti. Dobio sam jedno pitanje. Dobio sam jedno pitanje kad me Drvo zvalo da komentarišem šta ti misliš, da li Filip voli Maju, da li voli Dalilu. Ne, Filip vas nijednu ne voli, naravno. Znate. Odmah, jednostavno, Filip ima veliku strast, kao što sam ja tokom života imao, adrenalin, kao i on, tokom, što se tiče žena. On s Majom osjeća samo veliku strast. Misliš tu seksualnu privlačnost? Pa da, da, jednostavno, ja ga odlično znam, znam da je to tako, nema tu, ne može on da voli 100 puta u životu. Možda voliš 2-3 puta, ne može 100 puta, da li znaš, nikad nije imao taj neki. Ja sam 100 puta slušao ovdje i u izlaganju, može malo samo. U izlaganju da te voli, da on nije mogao nikako da te zavoli za 15 dana, da znaš da te nikad nije volio. Ni tebe, ni Maju također nije mogao za mjesec dana da zavoli, što ne kažem da neće biti. Pitalo me da li će njihov odnos do kraja opstati, Majin i Filipov. Ja sam u tom trenutku rekao da neće. Mislim da će se oni, da će se oni patološki opet ovdje vezati, gdje neće biti dobro za Filipa, a ni za Maju. To je moje mišljenje, da će biti to jako težak period koji će oni proživljavati ovdje. Sami su ušli u to i sami će se boriti. Nažalost, samo da ne bude pogubno pod nekog od njih da odavde ne izađu bez para i bez, što im ja stvarno ne želim, ako ćete iskreno. Ja i Filip, eto, rekao sam njihov odnos, oni su u vezi sad. Ja nisam ni jednom, niti od tog trenutka, niti šta dobacio. Uvijek odgovaram kada Maja ustane da priča neke budalaštine koje će meni smetati, a ja sam jedini taj koji će imati pravo njoj da odgovori. Sam bila u vezi ovdje, ne znam, sa Svetim Petrom, jer je ona saučesnik nečeg sa mnom što je urađeno i ja ću uvijek imati pravo da je odgovorim onako kako ja mislim i onako kako ona zaslužuje. Da znate to, nikad neću prvi udarati na nju, nikad je neću prvi vrijeđati, nikad neću prvi lagati tokom ovog realitija. Tako da, eto, što se tiče Maje, ja ono kad sam izlagao onda, to je tako bilo, tako sam stvarno mislio, jednostavno to su, ne tako mislio, to su, kako zove, dela koja su bila prethodno urađena i na osnovu tih dijela i onako kako se čovjek je ispričano, to ispričano što se nje tiče, i to je bilo tako, sve što je bilo. Nijednog trenutka nisam rekao da ja nju volim, sada nijednog trenutka nisam rekao da ću ja biti sa njom, nijedno nisam rekao. Da uvijek sam govorio da je moj njen odnos ovdje može biti samo isključivo normalan. Bez jedne svađe, niti vrijeđa, niti bilo čega. Sad čujem neki dan da je ona išla i po nekim emisijama patetisala o nekoj trudnoći tamo, govorila kako je ona jako povređena devojka. Zaboravio sam još da kažem jednu situaciju. Jako mi je žao, nisam znao da si u vezi napolju da ga lomiš. Ne bi te ni stavio da ti kvarim vezu u izolaciji. To sam isto zaboravio da ti jako kažem. Kako misliš da je u vezi napolju? Pa to, što imala to. Ti da, iskreno ti kažem, ti da nisi ni ovdje napravio sranje, isto bi bilo tako i napolju. To, ako ti misliš da ti ona nešto, da ti ona samo vratila na ono što si uradio, žao mi, ali bi ti isto bilo. Ne, ja od dana kad sam sa Sandrom napravio, što sam napravio? Ali kažem i da nisi napravio. I da nisi ovdje napravio, Filipe, evo, jel ti meni, da li ti meni veruješ ako ti ja to kažem? Ma znam, ali ja znam da... Filipe, da nisi napravio sranje, isto bi ti bilo. To ti je moje mišljenje. Ja ti kažem, možeš ti da se ljutiš i... Evo, ja ti to kažem, isto bi ti bilo. Maja je djevojka koja se nikada neće promijeniti. Ja znam, izvini, samo ću te... Ja znam kad sam napravio sa Sandrom što sam napravio.
čula se s mojim prijateljima, mojim ocem, letila ovdje da za rođena nam i radi što radi. Zvala Marka, Taru, kukala. Naravno, tako je to ona radila i kad je bila sa mnom u tom nekom odnosu, gdje ovdje nisam pogledao u kameru. Sad nek ona, nek Maja bude Marinković, ona koja će mene zajebati. Evo ja sam zajebao ove loše ljude, ovakve, onakve, žene. Onako kako Maja, ja mislim. Maja, neka mene zajebe. Ja ću reći Majo, tako hvala. Bilo, tako, ali... Nikad nećete vidjeti ovako prepucavanje s Majom. Naravno. Voleli bi da vidi, ali... Da, ja ne bi iskreno. Neka kažem, zajebe, slobodno. Ali morat ću ti reći da tvoja kataklizma i tvoj ovaj... Nemoj vi da pomislite da ja sad ovdje nešto ljubomorišem kad izlažem. Ne, nema, nije, ja ne osjetim to. Da, ima izlagač uvijek šta ja sam ovdje došao da izlažem, neću više ni da trpim, da mi neko će da kaže, vidi ga ljubomoran, ne zanima me. Vi mislite da li sam ja ljubomoran ili da li je bilo šta. Pa da, izlagač je onako kako mislim, Maja... Tačno. Kako se zove, gdje sam stao, što se tiče Maje, opet sam njena kataklizma, čorba. Sledi kataklizma tokom ovog realitija gdje će djevojka doći do onog stanja u kojem je ona. Pravo njeno stanje, ovo što vi mislite da je Maja Marinković ovo dama, to nema niđe s vezom. To je samo jedna maska gdje se prikriva nešto što nije uopšte to. Da znate samo... vidjet ćete njeno ludilo koje nije se ludilo desilo sa mnom i samo sa Filipom. To ludilo se dešavala. Iha! Otkad znamo... Pa javila zapravi, se u narod pitao ona žena, se njih, majka je više tako da, dečka. Polako, vrijeme Pa javljala se. Pa da, to nije istina. Ali ja sam jedna. Maja Marinković je osoba koja je voljela dvije osobe u životu, da vam odmah kažem. Ali to nije ljubav, to je... patološko voljenje, to je monstruozno nekoga voljeti, to su taj Stefan i da kaš ja. To je znači ono opsednuta bolest koja na kraju može da završi na sreću, ako se složiš, i na drugu stranu jako kobno. Na sreću čovjek je otišao u zatvor, 4 godine se odmorio tamo, nije završio kobno. Što sam čuo da i dan danas ima taj patološki dodir sa tim čovjekom i razmišlja i dalje o toj patološkoj ljubavi sa tim momkom Stefanom, kao i što i dan danas o meni ima takav odnos kakav ima. Jebemo mater, evo vidjeli ste, ušla je ovdje djevojka koja je njen momak ili dečko, ima odnose u ponedjeljak, ona ga već naskočila u utorak. To je znači Maja Marinković koja ona obožava penisce. Jednostavno je rođena sa tim. Ona obožava? Obožava odnose, obožava taj... Se neko obožava penis? Da. Pa da, jednostavno, to je njen lijek. Ona ne može drugačije. Ja kad sam joj govorio, poštuj sebe, ne pravi budalo od sebe, nikad nije slušala. Nju su momci, neću joj kažem Filip, sad u ovom odnosu jer je momak. Uglavnom je njima služila za pravljenje budale od nje, za pravljenje nekih dosadnih, nemaju šta da rade, pa daj, sa Majom ću da se vidim. Maja je ta koja je sama sebi to napravila da bi sutra svak mogao da kaže, evo je Maja ona s kojom sam ja bio, nažalost, to ja nisam, to ti ja nikad nisam ni poželio, ni uvijek sam ti govorio da to radiš, da poštuješ sebe, da ne lažeš i ne praviš budalo od sebe. Ti to nikad nisi radila, davala si svima prostora da te komentarišu i napolju, I da komentarišu tvoje postupke, kao i moje i mnogi nas koji pravimo sranje. Izvini, Janjuš, evo moram odmah da pitam Maju. Majo, kako ti reaguješ i što ti zapravo imaš da kažeš kada Janjuš, sa kojim si bila, kaže da je tebi zapravo penis lek? Pa nemam komentar. Pa to je tako napravljeno. Kao što ja volim vaginu, i on vaginu, i ovaj penis. To je tako, prosto, nažalost. Ja govorim na žalost. A šta da voli s 25 godina? Pa ja dobro, znam, mislim, a da li ti misliš Filipe, da je to dobro? Ali evo ja ću ti dati jednu... Da li ti misliš da je dobro ovo što ona radi evo, u zadruzi? Ona je bila, ajde. Nije, ali ona je bila pa u zadruzi, dva u zadruzi, tri u zadruzi, četiri u zadruzi, pet. Mlada, atraktivna djevojka, 4 godine u zadruzi. 4 godine, s koliko si muškaraca sveukupno bila? 4 muškarca za 4 godine. Da, dobro, evo, ja znam ali, da je 10 mjeseci ovdje... Ali to nisu veze, to je samo dobro. U 40 mjeseci je bila sa 4...
Neke 10. Miljković je dobro, ako vi mislite da jedna djevojka koja ima 25 godina u jednoj situaciji se zavesti da je bila sa pet muškaraca u ovo vreme, onda ako je to normalno. Ako je vam onda to normalno. Za četiri momka za 40 mjeseci. Ja znam da mlade atraktivne djevojke čak i poneke iz kuće. Četiri promjene za tjedan. Ja govorim ovdje. Za tjedan. Za mjesec. Pa onda, što ćemo onda za ove djevojke koje ne znam se broj koje rade što rade. Daj, nemojte molim. On kaže za 4 godine, Majo. Svini, Majo, ali ja ne pričam samo o realitiju. Može samo seku. Ja ne pričam o realitiju, samo pričam uopšte o njenom životu. U kojim se ja bio upoznat i napolju kad sam bio u tom odnosu sa njom. Nažalost, Majo, nisi se opet promijenila. Ista si ko što si bila. Nažalost, jebi ga, ali sama biraš, više nemaš ni malo godina. Neću da ti patetiše, neću da ti ništa. Moj odnos i tvoj, rekao sam kakav će biti. Sve što sam ti rekao na krevetu je tako bilo. Neću te vrijeđati ni jednog trenutka dok me prva ne budeš uzela u usta. Ono što se izdešavalo i na nas, opet ću reći, hvala Bogu pa se završilo. I hvala Bogu što se završilo, jer znaš i sama da je bilo pogubno. Od mene, eto, šta da ti kažem, nećeš dobiti nikakve više ni komplimente, ni uvrede. Jednostavno, od tog trenutka kad sam ti to rekao, imao sam potrebu da ti kažem. Ali, Darko, sad šaljem nekoga u izolaciju? Možeš, da. Ja sam napravio, na jednom papiru je Filip, na jednom je Maja, oni su za mene isti ove godine. Prosto nemam sa njima ni dobar, ni loš. Jednostavno, ja ću izvući onoga koga izvučem, taj će otići iz ovaj. Tako si izabrao. Tako sam izabrao jer su za mene isti. Maja mi je bila uvijek nekako na prvom mestu ovdje u Zadruzi, ali se sve to promijenilo. A dobro, kako je nemoguće da ne možeš ti da sam... Ne mogu, za mene su isti. Izvagaš li da odvučiš? Za mene su isti, jednostavno, ja ću odlučiti, ne znam koji je papir, da ih Bog podari do kraja rijalita, da budu srećni. Evo ja, papir koji izvučem, taj ide u izolaciju. Dobro, interesantno. Nismo ovo imali. Evo, srećni dobitnik je Maja, ali ona ovoga puta neće ići u izolaciju. Ići će Filip. Opa, ipak si sačuvao svoju Žaklinu. Žaklina će uvijek biti sačuvana. Nažalost, Žaklina, nikada te neću poslati u izolaciju, da znaš. Majo, vidiš kakav džentlmenski potez. Želim ti svu sreću sa Filipom, da se, daj Bože, da budete normalni. Ja tebi da se što manje družiš sa Dalilom, da nemaš te fore. Daj, ne, ove moje fore su od ovog ulaska i ovako ću biti do kraja. Tako da, eto, nažalost, ko bi rekao, ću poslati Filipu. Završio sam, Darko, veliki pozdrav. Pokri se ušima. U životinski urlici. Pokri se tim kečkama, budalo jedna da se ne smađamo. Hvala, čuli smo Janjuša, hajde čujemo Mikija. Malo sam te opro nasitno, čovječe, čuli. Miki Đuričić. Šuti, mali oprozni treba.